te gastronomske manifestacije izazivaju dosta pažnje i to je dosta popularno i mene pre svega raduje velika posjećenost i lepo vreme. Rekao sam i na otvaranju, čini mi se da je ta jagnjada u Krupcu preživjela porođajne muke. Malo su menjali mesto događaja, malo su menjali organizacioni odbor, ali mi kao gradska uprava i grad stojimo iz ove organizacije i pomagat ćemo i nadalje. I drago mi je da je danas i dobra organizacija i velika posjećenost. Te lokalne gastronomske manifestacije i opšte turističke manifestacije doprinose Pirotu iz više razloga je to dobro. Prvo, angažuje se lokalno stanovništvo i nešto se događa u selima gde ljudi misle da se inače ništa ne događa. I vidite koliko je ljudi iz samih meštana izašlo da vidi šta se radi, događa i kako se odvija manifestacija. Drugo, naravno da je dobro da ima gosti vi sa strane. Na taj način širite vi dobar glas o Pirotu i u brendima koji Pirot ima, kao što je Ćilim, Jagnje, Peglana kolasica, Kaškavalj, širom Srbije. I na kraju krajeva to postiče ljude da se bave ekonomijom, da imaju tu neku aktivnost ekonomsku, a nas gradske uprave obavezuje da sređujemo infrastrukturu. U ovom selu je dosta toga urađeno. Ako stalno ja to govorim, ako poredimo neka beogradska naselja koja evo na kraju 2020. skoro nemaju kanalizaciju i to im je glavni cilj, i poredimo neka naša sela, pogotovo na kružnom putu, vidjet ćemo razliku. U ovom selu je uvedena kanalizacija pre par godina, asfaltirani su sokaci zajedno sa mesnim zajednicom i mi smo sokake asfaltirali tamo gde je mesna zajednica u dogovoru sa svojim građanima i meštanima nama predlagala. To ćemo raditi i ove godine. Uradili smo projektnu dokumentaciju za glavni put kroz samo selo. To ćemo raditi u dve etape, kao što možemo da vidimo taj glavni put i upravo zbog uvedene kanalizacije i popravke i zamjenu vodovodne mreže dosta oštećen, a želimo da napravimo dobar, kvalitetan put, da ga proširimo, da napravimo neke platoje i da učinimo zaista ovo mesto ogledno selo. Veliko je selo, ima dosta mladih i cilj nam je da kroz dobru infrastrukturu i kroz ovakve manifestacije i kroz podršku koju mi dajemo poljoprivredi, pokažemo na delu da ljudi mogu da žive na selu. Krupac ima izdvojenu školu koja je u sastavu matične škole Sveti Sava, koju smo juče otvorili potpuno renovirano. Ima negde oko blizu 80, koliko ja znam, dece ovde, ali ponovo ono što sam rekao i na otvaranju, zadatak nam je da stvaramo uslove da se ljudi, žene, udaju i da imaju decu koje ovde žive. Takve uslove da ne moraju da idu u grad ili u neko drugo mesto pod opravdanjem da se bolje živi tamo. Da stvorim uslove da se ovde dobro živi i raduje me što ima dece, ali, kažem, bojimo se tog opadanja, migracije i privojavamo se, čini mi se, tog popisa 2021. godine.